ono čega se ja sećam, to je više detinjstvo, što više volim u stvari. To je detinjstvo koje mi je bilo s jedne strane i teško, s druge strane mi je bilo lepo. Pošto je moja mama ostala udovica na samom kraju 45. godine, ostala bez igde i koga mog oca su ubili ustaše. Njega su na samu Novu godinu su ga uhapsili. I toga se ja sećam. Ja sam imala 3 godine i sećam se naš plakanja, brat mi je imao 2 godine, a sestra 8 meseci, svi mali. I oni došli, ne sećam se likova, nego scene, lupanje na vrata, negde pola noći, valjda koliko bio je ono policijski čas. Došli i odveli su i mamu i njega, međutim ispitali nju, vidjeli su da ona nema pojma, ništa ne zna. Ona je brzo otrčala kod prijateljice, valjda je bila tu u dvorištu, da nas pričuva, mali smo bili, su više mali, da ostanemo sami. Nju su pustili, a njega su ispitivali, tukli, dok ga nisu zatukli, bukvalno. Mama je sad ostala sama, bez igde ikoga, sa 3 male dece. Onda je moja baba tetka, znači od dede po ocu, polusestra, koja je živjela u Zagrebu, Jevrejka. Ona je mami predložila da me uzme i da budem u Zagrebu kod nje. Bila sam najstarija, 4 godine, 4-5. I da me ona i dalje posle i školuje i sve što treba, mislim, tako da je to bila velika pomoć mami. Onda, jer ona još nije bila ni zaposlena, imala 3 male dece za vreme rata, kako će da radi. A imala 21 godinu kad je ostala sama, sa nas 3. Tako da sam ja otišla u Zagreb i živjela u potpuno drugim uslovima. Oni su imali, baba, tetka, svi su se udavali, ženili po 2 puta, iz cele očeve porodice, sve u duplu. Ona je bila u drugom braku sa Beograđaninom, pukovnikom, kraljevskim Batom Kostićem. Izgleda mi je bio suđen Beograd, jednog da kad tad. Koji mi prvo je bio protiv toga da se neko malo dete uzme, oni su ljudi već bili 50 godina, prilike, ja mislim. I međutim, kad me video, ja sam bila ovako mala i krupno oka, kovačevu kosu sam imala. Vrlo brzo je tu pala ljubav između nas dvoje, tako da obožavao me. Mislim da mi skinuo zvezde sa neba da je mogao. Svašta mi je pričao. Pisao mi stihove, bio je strašno darovit. Ne bi čovjek rekao, oficir bi sigurno, pukovnik, ali neobičan čovjek. Žao mi da nisam to sačuvala, to mi je ostalo u prošlom životu. On me je vodio na radio, tad nije bilo televizije, nego na radiju bile su svake nedelje je bila emisija za decu, od ove bajke, od Ružnog pačeta pa nadalje sve. Ja sam imala talenta i ja sam to, čitala sam sve, znala sam da čitam već sa 5 godina, on me naučio i ćirilicu i latinicu. Onda me je dao na balet kod Ane Roje čuvene. Ana Roje i Oskar Harmaš, bračni par, držali su privatnu školu baleta, negde, se više ne sjećam, iza džamije. Tamo me vodio i čekao me, naravno, tako da sam igrala balet 4-5 godina tamo, kao mala. Onda me vodio u pozorište, u malo pozorište, gde sam isto imala neke uloge, i u veliko za statiranje, kad treba da se statira sa decom nekom. Vrlo prijatno. Onda sam pošla tamo u školu, na Kaptolu, 1. razred, i u 4. na samom početku čika Bata je bio otišao u jesen, imali su, u Smederevu su imali vinograd i voćnjak. On je zasadio one prve male, one patoljaste breskve. Ja se sećam, breskva je bila ovolika jedna, a mislim nisam pretrala, ovako su bile velike. Ja nisam mogla da pojedem celu, nego samo pola. Onda on nama, da obere sve to, i grožđe, fenomenalno, pravo, voće neprskano. Ona nam šalje gajbice u Zagreb, tako to sve pobere, šalje gajbice sa grožđem i sa breskvama i onda se vrati. Tako da sam tu na početku 4. razreda, taman je počeo, ja mislim da je bio septembar, oktobar najviše. On dobije moždani udar, prenesu ga u Beograd, jave moje teta Eli,
i njegove ženi. Ona je došla u Beograd, on je bio u komi, pričala mi je posle, ali misli da ju je poznala, ona ga uhvatila za ruku, a imala jako lep nakid, bila je bogata nekada, ostalo je nešto od tog bogatstva. Seća se tog prstena, veliki tamno plavi safir i okolo sa krupnim briljantima, sve okolo. I on kaže, kad ga je uhvatila za ruku, on je pipao taj prsten, a nije mogu da govori, bio je kao u komi, ali ona po tome je mislila da je on nju prepoznao, verovatno. I umro je, nažalost. Sve se prevrnulo. Više, mojoj tetki se rodilo unuče, direktno unuče od sina, koji je živeo sa njom u toj velikoj kući, razvodio se 3 puta. I dobio je ćerku i onda je rekla, a ostali smo bez čekabate, onda je rekla, tela, ne može ona 2 dece sad tu da, u kući treba da pazi i ovo i ono. Bila je vrlo pokretna, vrlo živahna. I onda, kaže, mami me vratila, tako da mama u međuvremenu našla posao, prvo u fabrici, u Varteksu, pa onda posle prodavala cigarete, su prodavala nekad na Kobac, to se sećam, u trafici. Znala i da nešto štrikala je božanstveno. Mi smo celu mladost, dok smo bili kod nje, proveli sa štrikanim džemperima, nije bilo para da se kupuje. Ko sad, hoćeš majicu ovako, hoćeš onako, nećeš ovo, nećeš ono, i kakve patike. Jedne cipele su za zimu, zimske one duboke, gojzerice baš. Jedne su za proleće i za leto tek toliko sandale, više smo išli bosi na Dravu. Drava je tamo, mislim da ima 2 kilometra na stroj pešaka, odemo ujutru i vratimo se predveče. Ceo dan budemo na kupalištu tamo. Tako da najviše pamtim taj deo što se tiče one rane mladosti, detinjstva. Posle sam otišla kad sam završila gimnaziju, pa sam onda se rano udala, prvi puta otišla u Pulu, tamo sam živjela 16 godina, a onda sam srećno došla u Beograd.